Mama me spremila i umio sam se i sve uladio. I oprao sam, mislim, oprao sam usi i sve sam uladio. I sve kako treba da budeš lep i čist i da kreneš u školu. I obožavam školu i jedva čekam da naučim nešto u školu. I jedva čekam da naučim matematiku. Otkrio nam je još Stevan Stevanović iz Novih Banovaca pričajući kako se 1. septembarskog jutra spremao za dolazak u školu kojoj se raduju i ostali njegovi drugari. Ja sam se samo probudila i jedva sam čekala da krenem u školu. Ja danas krećem u školu i mnogo se radam što ću da naučim nešto. Osmesi su i kod roditelja koji uporedo osjećaju izvesnu dozu strepnje od onog šta očekuje njihove mališane, sada već đake prvake. Ja mislim da je nama, oni još uvek kao ne znaju šta se dešava, ali mi smo to prošli, onda znamo. I onda sad i njima kako će biti da se naviknu, da paze na času, da sede, da budu mirni. Kako će to biti, kako će da izgleda. Kako bi prvi dan bio lep za sve, potrudili su se stariji učenici sa učiteljima i nastavnicima, pripremivši program Dobrodošlice. Najmlađe drugare su dočekali u Domu kulture sa pesmom, igrom i veselom scenografijom uz obavezan natpis. Dobrodošli, đaci prvaci. Program je osmislila učiteljica Vesna Đureković i to je njena ideja bila sve oko ovoga. Program smo pripremali nekih nedelju dana. Bila je onako naporno i jeste. Vežbali, onda smo usavršili savršeno to. Za današnji dan da bude dobro. Mene malo bila trema, ja sam u stvari puštala pesme. Pomogla mi drugarica i na kraju smo došle da kažemo prvacima da im bude srećno u školi i lepo. Ove školske godine je upisano 98 prvaka u osnovnu školu Nikola Tesla i bit će podeljeni u 4 odeljenja, što je već višegodišnji prosek. Uoči početka nastave prethodile su velike pripreme kako samog programa, tako i školske zgrade. Opšte je poznato da je naš novi deo objekta aktivan već godinu dana, tako da su samo smo relativno neke korekcije izvršili na starijem sada već delu objekta. Od uobičajenog uređenja učionica za prvake, krečenja, lepljenja balona, ukrašavanje i sve ostalo. Za kraj programa u pozorišnoj sali usledila je prozivka, zajedničko fotografisanje i odlazak sa učiteljicama u učionice. Ispod kišobrana, preskačući barice. Naravno, i to je deo školovanja.